U Srbiji se danas obeležava Dan prosvetnih radnika. Tim povodom u osnovnoj školi Sutjeska učenici i nastavnici danas su zamenili uloge. Prošle godine na predlog učeničko-đačkog parlamenta donešena je odluka da zamenimo mesta, da probamo kako to izgleda da učenici i mi budemo sa druge strane i da to škola poprimi jedan drugi tog dana, makar na Dan prosvetnih radnika na 8. novembar, pokušamo da zamenimo mesta, da vidimo kako izgleda i sa jedne i sa druge strane, da đaci osete malo i tu atmosferu, kako je biti nastavnik i kako je biti uopšte u školu u jednoj velikoj porodici koja broji oko 600 ljudi, da vidimo kako sve to funkcioniše. Recite nam, vi ste danas učenik, koje su vaše obaveze danas? Ja u stvari nisam ni učenik, ni direktor, ja sam neraspoređen i očekujemo direktorke da mi da zaduženje šta ću danas da uradim. Da li trebam njoj da pomognem ili da uradim nešto drugo, potpuno sve jedno. Da vas pitamo kao direktora, tromeseče je na pragu, kakav su učenici uspeh ostvarili u ovom tromeseču, kada kreću roditeljski sastanci? Sad pričam kao direktor. Sada pričate kao direktor. Mi smo tromeseči, odnosno prvi klasifikacioni period prema godišnjem planu rada odradili. Juče su završene sednice, uspehom smo zadovoljni i tekako i naravno, evo i današnji dan je mala proslava onoga što smo radili od 1. septembra pa do, evo, Mitrovdana. Razgovaramo sa novom direktorkom osnovne škole Sutjeska. Vi se zovete? Anović Teodora. Kako vam se dopada vaša današnja uloga? Super mi se dopada današnja uloga i mislim da je mnogo lepo. Šta ćete vi danas sve da radite? Koje su to obaveze direktora jedne škole? Pa obaveze direktora da prati šta drugi nastavnici rade, da završava poslove, tako. Sviđa vam se ova akcija zamene uloga? Vrlo je lepo i korisno. Da li je teško biti pretpostavljeni u jednoj ustanovi? Vrlo teško i mnogo je lakše biti učenik. Darko Aleksić i ja sam zamenik direktora. Kako vam se sviđa vaša nova uloga? Baš mi se sviđa. Šta ćete sve danas da radite? Koje su vaše obaveze koje danas treba da uradite kao zamenik direktora? Pa pomagat ću direktorki u svemu što ona radi. Danas moja uloga je više kao posmatrač, nisam ni nastavnik, ni učenik, ni pomoćnik, već više kao posmatrač i mogu da vam kažem da mi se sviđa ta uloga. Deca su zadovoljna, veseli su. Kako su kolege vaše reagovale? Da li se njima dopada ova zamena uloga? Svi su uglavnom zadovoljni, i kolege i učenici. Veoma je lepo, gledam učenike kako rade naš posao i stvarno svi su presretni. Da li učenici mogu da odgovore zahtevima koji su pred njima postavljeni? Većinom da, da. Možda čak i neki bolje. Učenici su dostojno zamenili svoje nastavnike, direktora, kuvarice, spremačice, a nastavnici su imali prilike da se prisete kako izgleda vratiti se u školske klupe. Danas ćemo raditi jednačenje, pa moramo znati razliku između sonanta i disonanta i konsonanta. Sonanti su isto glasovi, ali pri njihovom izgovoru dolazi do manjih prepreka. Nastavnice, izvinite, moramo da vas prekinemo. Kako se vi zovete? Ja sam Đurđe Joksimović. Vi danas predajete? Srpski jezik. Kako ste se snašli u ulozi nastavnice srpskog jezika? Pa, bilo je teško, ali shvatala sam vremena. Recite mi, šta je bila tema vašeg današnjeg časa? Današnja tema časa je jednačenje suglasnika po zvučnosti. Profesorica Mira Vuković, danas u ulozi učenika osnovne škole Sutjeska. Koji ste danas razred i kako vam se dopada vaša nova uloga? Pa ja sam danas Mirjana Vuković, učenik 6. razreda. Kako mi se dopada uloga? Pa mnogo mi je lakše da budem na ovoj strani nego tamo za katedru. Kako su vaši učenici prihvatili, da li im se ovo dopada i videli smo, učenica vas je dostojno zamenila, veoma je lepo predavala, čas je bio veoma uspešan, kako se vama čini, da li ste razumeli gradivo? Ja sam prezadovoljna načinom na koji je učenica pripremila današnju, inače tešku nastavnu jedinicu iz fonetike, a fonetika je inače jedna oblast gramatike koja je učenicima prilično strana. Mislim da su razumeli, da je imala veoma dobar metod od uvođenja u nastavnu jedinicu do isticanja onih najvažnijih detalja, upravo tog jednačenja suglasnika po zvučnosti. Videli ste koliko su motivisani, videli ste kolika je atmosfera u odeljenju, ipak nešto drugačija, i pretpostavljam da bi poželjeli
da su umesto nje danas i drugi. Nastavnik matematike Ivica Biševac danas je dežurni učenik. Kako vam se dopada vaša današnja uloga? Pa dopada mi se, menjamo eto učenike, zamenili smo danas uloge, mi nastavnici smo učenici, učenici su nastavnici i izvršavamo te učeničke obaveze sasvim korektno. Mi se nadamo. Šta danas vi imate od obaveza kao dežurni učenik? Šta ćete danas vi raditi tokom dana? Pa slušam nastavnike. Moram da ih slušam, šta ću. Čitam obaveštenje, ponedeljak je neradni dan, pa i u nižim i u višim razredima sam nosio obaveštenje. Slušam nastavnike, jednostavno moram. Dobar dan, kako se vi zovete i koja je vaša uloga danas? Nenad Jovanović, ja sam čistačica. I kako vam se dopada vaša nova uloga? Lepo, Boga mi. Vidimo, nosite kafu, snalazite se u raznim aktivnostima, jer znate da skuvate kafu? Naravno. Naravno, svaka čast. A recite mi, koje obaveze još imate danas, osim da kuvate kafu? Šta ste još danas radili? Pa, higijenski rad? Čistimo gde ima kuhinja ovde, pa nosimo kafu i... I kakvi su vaši đaci? Jesu li oni pedantni? Da li ostavljaju lom za sobom? Ili imate puno posla? Većinom imamo. U osnovnoj školi Sutjeska održani su danas veoma zanimljivi časovi. Videlo se da u školi ima učenika sa visoko razvijenim sposobnostima, kojima se smeši svetla budućnost ukoliko se stvarno odluče za profesiju prosvetni radnik. Bilo je ovo jedno lepo iskustvo za sve, a svi koji su hteli mogli su iz zamene uloga puno da nauče.